Dakle, mogla je da bude 20 koševa razlike, ja sam malo pre rekao da bi čula košarkaška Srbija da se ovde može tako pobeđuje. Ja vam čestitam. Danas je u većem delu meča bilo veoma ozbiljno. Pa jeste. Oni su odigrali odlično, iznenadili su nas malo svojom agresivnošću i mi smo imali u 2-3 navrata 20 razlike. Oni su stizali na plus 5, na plus 6 i tako, ali smogli smo snage na kraju ipak da se vratimo i da zasluženo dobijemo. Rastemo kao ekipa iz meča u meču. Da, rastemo. Ja sam rekao da ne možemo nikog dobiti ono 10-20 razlike, ali večera smo uradili to, dobili smo jednu solidnu ekipu. Ali nas i niko ne može dobiti preko 10. Pa ne može, tako ne je. Može. Mi možemo svakog 1-2 razlike, samo nam je falila jedna ovakva utakmica, radi samo pouzdanja i da idemo jače napred u sledećem. Predraže Kosanoviću, divan ste kao čovek i kao momak i kao igrač. Ja vam pružam ruku. Hvala, drago mi je što ste u Pirotu. Hvala, prijetno.